Puckast podcast. Inače, Bobe, nismo ti rekli, ali mi smo planirali možda kad bi mogao ti da nas nacrtaš, baš to smo nešto smo baš pričali, to šalim se, ne. Da pričam. Kao, zamisli, dovedeš kao Boba Živković i kao i onda kao, a mogo bi malo i da nas nacrtaš. Znači, mi nismo daleko od onog znaka za olimpijadu, četiri kruga. Mijele da svako izabere svoj boju. Leko dođi. Nacrto. Evo, momci, nacrto sam vas. Audi. Tuži nas Audi odmah. Ako vam se dopada Budskast sadržaj, pogledajte neki od prethodnih klipova i pretplatite se na naš kanal.